Kada vas neko uputi put Bezdana i Bačkog Monoštara, svi će vam predložiti da probate čuveni paprikaš. A taj paprikaš ne bi imao tako specifičan ukus i ne bi bio prepoznatljiv svuda u Evropi da nije upravo ove paprike. Mi smo došli u porodicu Francuz danas da čujemo kako je nastala ta čuvena monoštarska paprika koja je toliko rado viđen gost u svim paprikašima. Tako je. Tradicija je jako duga. Znači, od pradede koji je započeo samu tu proizvodnju, pa evo danas jako i moj deda, pa moj tata i ja danas nastavljam. To je posebna neka sorta, pretpostavljam, i zato je toliko prepoznatljiva. To je začinska paprika, horgoška, gde mi kupimo seme, jel, i naravno na našim njivama po otprilike jedno i po do dva jutra sejemo. Kada se obere, ona se šta? Koji je dalji proces? E ovako, kada se ona obere, se stavlja u džakove, tako da nakon dve nedelje što je bila po čardacima i napolju na suncu, ona ide u sušaru. U svakom domaćinstvu, pa i u onom gde se gaji paprika, moraju da budu vredne ruke neke dame. Pa moru biti. Šta vi trenutno sad radite? Mi sad radimo, stavke skidamo od paprike i moramo svaku gnječiti papriku. Zašto? Tako da ne bude stavka, da bude čista paprika. Onda ju gnječimo, onda tako ju pri krupu, nanaj mlin, a mlin ima, sad kupio unuk, njemu mlin. Šta se desi ako ostane ta stavljika? Daje neku drugu aromu? Pa ima ko one stapke. Nije lipa onda. Ovako je lipa. Kako se ranije kad nije bilo ovakvih mlinova radio? Kako nije bilo mlinova, onda smo brali papriku i nizali. Svako smo nizali na konac. I onda su to papriku sušili isto. Prvo višali iza kuće na sunce i onda ju tukli. Tukli s onim, metnemo ju tako jedno korica i onda je tako udaramo i sa stapkama. Pa nikom nije ništa falilo. Fali. Sad je svi hoće da bude moderno. Eto tako sad. Koliko se žena okupljalo ranije da bude u kući kad se to priprema? Sad je svo, pa bude nas 5-6. Ka četvroj. Koliko vremenski to radi? Pa bude oko 100 ti vinaca šada u tih. Onda za dva dana poradimo. Sve je spremno? Sve je spremno. Kada nije bilo mašina, kako se radilo? Pa onda smo bio jedan u selu što je imao veliki mlin, onda se nosilo sve tamo i onda se čekalo i nikad ne dobiješ svoju papriku, jel kad, kako, ali pa sad je tu. Sada je sve lakše. Baka mi je rekla da se ranije ručno i sadilo, a danas? Ručno, da, sad sve mašinski, sad je sa traktorom, idemo mi semena, direktna sadnja ide i semena, ne idemo. Znači, mnogo toga je olakšano. Da, olakšano prije je ona motikom je išla. Ona. To se sjećam i ja, gdje je ona sama, ali to nije bilo, to su nje dvi, tri žene su išle i onda motikom su stavljale sime i tako je bilo onda. Sada je traktorom, mašinski bude puno lakše. Cijela procedura do onog momenta dok mi kupimo tu papriku i uživamo u njenom ukusu, kako ide? Nakon što je baka ištipala, ona ide na kruparu. Iz krupare ide u ovaj mlin. To je mlin na kamen. I tu se prođe 2 do 3 puta. I onda dobijemo... Evo, ovo je gotovo proizvod. Ma i boje i miris. I boje i miris. Tako je.